svima, ja sam Milan Stojković i večera sam došao iz Donje Toponice, to je selo koje se nalazi na 15 km od Niša. Donja Toponica broji oko 340 stanovnika, malo je selo i 2007. godine kada sam krenuo da se bavim aktivizmom, Donja Toponica nije imala ni lokalnu prodavnicu, a kamoli neko mesto gde mladi ljudi mogu da se okupe, druže i provode svoje slobodno vreme. I verovatno kao hiljadu drugih mojih vršnjaka u različitim selima širom Srbije, mogao sam da sedim i da čekam da neko preduzme nešto za nas. Međutim, rešio sam da uzmem stvari u svoje ruke i da okupim tim i da krenemo da uradimo nešto prvenstveno za sebe, da imamo mesto gde da se okupimo, družimo, a kasnije samim tim i za lokalnu zajednicu. 2007. godine u Donjoj Toponici postojala je divlja deponija, staro je ronili dom kulture koji ničemu nije služio. Sada ime Kobra nosi iz karate kluba koji se zvao Kobra, koji je postojao 90. godina, ali se kasnije ugasio, pa smo mi rešili da nastavimo sa tim imenom. Prva aktivnost bila je uređenje doma kulture, za koju smo se pobrinuli lično mi mladi ljudi iz sela. Međutim, u početku nismo imali podršku svih meštana, pa smo bukvalno morali da ulazimo u kuće, u domove i da ih vučemo za ruke na akciju. Tako da radili smo dano-noćno sami, učili sve te zanate da bi smo stvorili kulturni centar i mesto gde možemo da se družimo i radimo. Tako za dva meseca mi smo napravili kulturni centar koji je postao ne samo centar Donje Toponice njenih meštana, već i okolnih sela, pa čak i ljudi iz Niša koji rado dođu i provode svoje slobodno vreme kod nas. Sada je tu ispred doma baštenski šah gde penzioneri rado igraju, a unutra stoni tenis, stoni futbal, pikado, folklornu sekciju, karate klub i drugo. Prvu seosku biblioteku, salu za projektovanje i naravno omladinski klub. S obzirom da smo shvatili da ono što ne možemo sami, možemo zajedno, ovo nam je dalo energiju da krenemo dalje sa aktivnostima, pa ono što nam je najviše smetalo sledeće bila je ta divlja deponija u centru sela i bili smo rešeni da je takođe zajedno zajedničkim snagama sa svim meštanima uklonimo. Za tri meseca aktivnog rada mi smo dobili park za decu, to nam je bio cilj zato što naši najmlađi nisu imali mesta gde da se druže i rekreiraju. Ovaj projekat je bio nagrađen od strane Ministarstva omladine i sporta za najbolji u 2008. godini, pa nam je to ujedno bio i veliki motiv da dalje radimo. Sledeća akcija bila je uvođenje interneta u Domu kulture. Sad možda zvuči kao akcija uvođenje interneta, ali veliki broj domaćinstava u Donjoj Toponici nema ni računara, kamoli internet, tako da je ovo bilo od velike važnosti najviše za klince, a potom i za starije koji mogu da dođu i potpuno besplatno edukuju se ili čuju preko Skype-a sa svojima iz inostranstva. Svoje aktivnosti smo krenuli da širimo i na ostala sela, pa smo u Donjoj Trnavi na mestu velike divlje deponije sa koje je izvezeno preko 30 tona otpada napravili park na kome se nalaze tri letnjikovca, teren za odbojku na pesku koji je osvetljen sa javnom česmom. I ovo je od velike izuzetne važnosti za sve meštane, najročito mlade koji preko leta provode ovde slobodno vreme, a posebno za one koji sada dolaze preko raspusta i preko leta rado provode vreme u našim selima, što ranije definitivno nije bio slučaj. I možemo da se pohvalimo da su cene nekretnina u našim selima znatno skočile, a takođe i da je Donja Toponica jedino selo u našoj opštini u Nišu koje ima povećanje broja stanovnika po poslednjem popisu. Naš tim čine mladi ljudi, mi radimo za mlade, iako smo sami mladi, ali sve veću pažnju posvećujemo starim ljudima preko 65 godina, naročito onima koji ne mogu da dođu do kulturnog centra i da koriste usluge koje on nudi. Tako da smo posvetili pažnju, kažem njima, radili smo film Život na selu danas, gde smo obišli preko 100 sela, razgovarali sa starim ljudima šta ih muči, koji su njihovi problemi, a sledeća akcija bila je pomaganje starim i stamačkim domaćinstvima u uklanjanju snega, naročito oni koji su udaljeni od puteva i naravno humanitarna pomoć i akcija kada god smo bili u prilici da im pružimo pakete pomoći. Takođe i pomoć u pripremanju ogrova za zimu. Od 2012. godine organizujemo međunarodne volonterske kampove gde 15 ljudi iz celog sveta dođe i zajedno sa nama promoviše aktivizam i motiviše lokalce na uključivanje, na socijalno uključivanje i opšte aktivizam. Ovo je od izuzetne važnosti za najmlađe jer su u prilici da učestvuju u besplatnim radionicama i učenje engleskog jezika i promovišemo kulturu putovanja za mlade. Ohrabruje nas to što najmlađi slede naš primer i zato što su u ostalim okolini u četiri sela nastala slična organizacija koja slede nas
I samo da vam kažem da ukoliko se ima jasna vizija i cilj i dobar tim uz veliku upornost, sve je moguće.